Od 9. juna, kada se vratila u svoj stan u rodnoj Đakovici, Dragica Gašić, iako, kako kaže, nikome nikada ništa nažao nije učinila, svakodnevno je izložena pretnjama, napadima i maltretiranju. Jednom rečju, ovde je kao da se trude ko će više da zagorča život ovoj ženi, čiji je jedini greh što je Srpkinja i što želi da živi u svom rodnom gradu. Prvo sam doživjela da me gađaju kamenjima. Slomili su mi roletnje od prozora. To je bilo 22 časa uveče, primala sam insulin. Ja jedan put sam skočila, pozvala sam policiju, policija je došla, slomili je roletnicu, kamen je pao na terasu, došla policija, snimili i uzeli kamen i otišli. To ti je stres kad ti lupaju svako veče na vratima, svako veče, oko 1, 2, 3, 4, zavisi kako kad. Čim vide policija da ode, ja zovem policiju, kaže, pa gospođo, mi smo sad bili. Pa vi ste bili, ali dođite da vidite. I ja, kako sam zalepili sliku, nekoj ženi nož pod grla. Pa neki to čovjek... To znači da to i tebe sleduje? Da, da ja očekujem to. I ja, kako sam čula, da lepi ne, lepljivu traku cepa. Ja izađem, skanoštki, ja, kćer. Ja ga pitam, šta ti je to? On kaže, gledaj. Jel' tako? Ja uđem unutra ovde i pozovem policiju, policija, pa sad smo mi bili, nema 20 minuta. Ja kažem, možda ste bili, ja ne kažem da niste bili, jer vidu oni sve, ovi komši sve vidu kad uđe policija i izađe. I ja kažem, ako ja lažem, izvolite. Kaže, stvarno? Eto ti je stvarno. Nadležni u opštini Đakovica oduzeli su čak i blindirana vrata koja je Dragici, kako bi koliko toliko zaštitila svoj stan, donirao privremeni organ Skupštine opštine Đakovica sa izmeštenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Dok sam ja bila u opštinu, da policajci je rekli, moraš da ideš u opštinu da napuniš, da potpišem molbu, zahtev da napišem, da mi odobri opština da mogu da napravim, da postavim nova vrata. A u čitavoj zgradi su malte ne postavljena da. Blindirana vrata, da. Jedino vama ne dozvoljava. Samo moja vrata nisu blindirana i sva su, ne znam da li ste primetili kakva su moje vrata. A vi ste najugroženiji ovde? Da. I ne dozvoljavam, što znači da vas ni opštinske vlasti da vam ukazuju da ste nepoželjni ovde? Pa, po tom kako su mi uzeli vrata, tačno ispada da nisam poželjna. Meni je sve ovaj predsjednik, ovaj Petković, on je sve obećao. Sve mi je obećao da će da mi pomogne i kao srećan i zadovoljan je što sam prva počela, otvorila led, razbila led, što sam se vratila u Đaković i kako sam opstala 20 dana sama. Ovoj odlučnoj i nadasve hrabroj ženi bila bi, kako kaže, najveća želja da njenim stopama pođu i drugi raseljeni Srbi iz Đakovice. Ona se nada da će se to uskoro i dogoditi.